ti bili mali, ti Natiša, koja je bila ratobornija? Koja je bila veći harambaš? Ja moram da priznam da sam ja uvek dobijala batine od nje. S obzirom na 5 godina starije, ja sam onako za njom išla kao malo neko kuće. I moram da priznam da sam dobila ozbiljne batine od nje. Da. Jer ona je onako bila malo u nekom muškobanjasnom fazonu, a ja sam bila glupa sprav nje, s obzirom da sam 5 godina mlađa, jel? I onda sam je stalno nešto slučajno izdavala ili urušila je te neke njene akcije koje ona imala tada, tako da sam je užasno nervirala, verujem. Tako da sam često znala da dobijem i šamar i svašta. Istina je bila najnestrašnija i neverovatno nešto, ono što je naučila, jeste da čuva tajnu sada, ali kad je bila mala, tako da i nije shvatala šta to uopšte znači. I onda kada ja kažem, ajde da uradimo ovo i ovo, a da to bude naša tajna, onda mi uradimo to što naravno kao ne sme se. I onda ona ode kod mame i kaže, to je naša tajna, to je naša tajna, ali mi smo ovdje tamo. I onda, onda dočekam svojih 5 minuta da bude sama i radim. Moram da pisam da je, da je ona bila ljubimica i mami i tate, što je strašno, ali priznajem. I da je ona onako imala najveće povlasti, pogotovo zato što je od malena onako glumila, onako bila je mazna i bila je baš i znala onako da se vuče pod kožu roditeljima, što i dan danas radi. Dobro, nisam anime zimica, možda sam pokojna, najproblematičnije i najenergičnije dete, ne najviše voli, ali se na njega obraća najviše pažnje i usmjerena je najveći deo energije roditeljske usmjerena kao tom detetu, pa onda ono deluje možda kao dete koje je mezinče. Pamtiš li neku svoju jedinicu prvu? Pamtim, da. Imala sam jednu jako ružnu stvar, a to je da sam u 4. razredu srednje škole pala na popravni iz fizike i to sam jako teško podnela. A pala sam na popravni zato što sam bila neocenjena i onda mi je zaključena dimnici jer nisam posjećivala. Tad sam nešto bila na nekom dugom putu i bila sam neocenjena iz tog predmeta i onda mislim da mi je to baš, tada mi je to jako teško palo. U osnovnoj školi sam bila Vukovac, znači baš mislim da je reko mi se desilo da sam dobila 4. Sam jako ozbiljno bila, jako sam ozbiljno shvatala i sopstveno školovanje, pogotovo osnovno. U srednjoj školi sam bila briljantna do 3. razreda. I onda u 4. su me uhvatile malo bibice, ali u tom smislu što sam se prvi put zaljubila i prvi put sam počela da bežim sa časova, misleći da je to, da će me to učiniti kao nekom urbanijom ribom koja je jako moderna, jer su te stvari moderne da se beži sa časom. A i uhvatila sam se u jednom periodu takvog društva i onda smo bili kao, mnogo smo se pravili važni, dok nismo naravno dočekali onaj krajnji ishod, a to je recimo iz 3 predmeta da sam bila neocenjena. I onda sam se brzo vratila na pravi put.